Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledaoci, ma gde bili. Zabavno-edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Zabavlja vas i pozdravlja Draško Ćimović, novinar publicista. Pogledajte, moji gosti lepi, nasmijani i kvalitetni, što je najvažnije. Restoran prave one domaće nacionalne kuhinje Malo, Korzo. To je pod brojem 4, četvrti restoran sjajnog lanca Tome Ivanovića i mislim da će vam biti lepo ovde s nama u narednih sat vremena. Opustite se lepo i uživajte. Samo ti znaš koliko mi treba, nema smisla baš ništa, prazno je bez nje, pa valjda znaš koliko volim je. Bože moj, ti što možeš sve, neka ova suza bar stigne do nje, ti si zadnji i poslednji moj drug, život me je uvek vrteo u krug. Ako izdaš i prodaš i ostaviš me ti, drugih nema više, otišli su svi. Bože moj, bar malo misli sad na mene, ne daj stari da i ovo sve uvene. Dobri moj, kazna je to možda sam i činio zlo, samo staviš me ti, drugih nema više, otišli su svi. Bože moj, bar malo misli sad na mene, ne daj stari da i ovo sve uvene. Dobri moj, kazna je to možda sam i činio zlo, samo da ko je bez nje, dobri moj. Još jedno izdanje iz diskografske kuće BN i jedan od najpopularnijih naših hasova, one prave pop muzike, one balade, večiti šansonjer, beogradski, jugoslovenski i srpski, Srđan Marijanović, po vokaciji moj prijatelj.
Zdravo, Draško. Srle, Srle, ovo je tvoj... Ko je tačno po redu? Pa to je, ja mislim da je 15. Računamo i LP i sve. Tako je, da, 15. Znači, 15. dugo svirajući tonski nosač, da. Sad se to onda, zove CD. Onda su bili nosači zvuka, su zvali kad si napravio ploču. Imali prvo single, pa znači ploča, pa onda... Kaseta. Audio. Kaseta, tako je, pa onda tek su sad kasnije pojavili ti CD-ovi. CD-ovi, sjajno. Ovo je Dobri moj pesma, sa kojom si tako... Evo, ovdje ima jedno lepo priznanje. Da, u stvari, drago mi je da evo, koliko toliko ljudi čuje za to da... ja sam se upravo vratio iz Makedonije, odnosno sa velikog njihovog najvećeg muzičkog festivala koji se zove Ohrid Fest, na kome učestvuju stvarno pevači iz gotovo svih tih nekakvih zemalja koji su... Regiona, tako regiona, da, recimo Bugari, Rumuni, Grci, Hrvati, Slovenci, sad ih nabrajam sve kao strane nekakve države. Inače, to je naravno nekad bila sve jedna velika... Velika juga. I lepa država. Mm-hmm. Ja sam bio iz Srbije, bila je tu i moja kolegica Maja Đeklijevska. Aha. I eto, sticajem okolnosti, znači ja sam dobio prvu nagradu stručnog žirija. Odlično, pa baš tako lepo. Tako da mi je eto baš drago da to eto, obnarodujem u tvojoj emisiji. Ha, sigurno, kako da ne. I to za pesmu koju si ti spomenuo, to je naslovna pesma s tog CD-a koja se zove Dobri moj. Da, jako lepo, tu si napravio jedan lep i spot isto. Tebi je, ovo kaže 17. po redu, ne odustaješ od svog 15. stila. 15. u stvari, da. 15. pardon. Od tvog stila ne odustaješ, je li tako? Pa ne odustajem, znaš što, ja sam ovaj čovjek koji je potekao na blues muzici, na rock muzici i nekako ću ostati veran, verovatno do kraja života tom nekom sentimentalnom pravcu, odnosno meni je suština životna ta priča o ljubavi koja je nepresušni izvor svih mogućih inspiracija, da. Pa naravno ne samo moja, nego verovatno velike količine ljudi koji su se bavili muzikom i pre stotina godina, jel tako da nema nekakve razlike pretjerane ni danas. Mm. Bitno je da eto, osjetiš to o čemu sviraš i o čemu pevaš, a da. Ja se nadam da to osjećam onako na pravi način. Počeo još od čuvenog festivala u Subotici, omladinski festival koji je bio, iznedrili su mnogi od Kemala Montena i tebe, pa svi do danas. Pa ima, dogotovo svi koji nešto znači u jugoslovenskom nekakvom popu i roku su pravi, svi prošli su, kroz Subotički Balašević, festival. Balašević, Tifa, svi su prošli, Kerber. Daleka 73. godina. Daleka 73. A on ne menja se, pogledaj. Dobro, recept da čujemo. Pa ništa, pazi, nema nekog naročitog recepta. Znači, ono, bitno je da si zadovoljan, da si trudiš se da budeš što sretniji, da što manje negativne energije trošiš, odnosno da se trudiš da eto živiš što bolje što možeš. Onda ja sam svestan toga da imam već dosta godina, da. I da možda nije puno ostalo, znaš, sad se ne zna da li će to biti godina, dve, mjesec ili 10 godina, pa se trudim iz petnih žila da svaki dan proživim kao da je posljednji. I to je neki recept možda. To i to je možda recept, nema se. Srle, ovo će sada da ide polako promocija, svuda pomalo, fino. Po svim televizijskim, i razmišljaš li ti o jednom, ne da govorim posljednjem, nego jednom lepom koncertu ovdje u tvom gradu? Pa pazi, kako da ne, ja se pripremam za jesen, da će sigurno biti koncert koji će biti promocija tog albuma, bit će tu i mojih prijatelja, kolega koji će se pojaviti kao gosti, to je čitava jedna generacija. Ja moram da kažem da sam se sad vraćajući se sa ovog festivala u Ohridu, to je već na kome sam ja dobio tu nagradu, to je bio 25. Ne znam sad kad se emituje tvoja emisija, ali 25. avgust. A odmah, narednog dana sam bio gost na filmskim susretima u Nišu, na filmskom festivalu u Nišu, gdje je tog dana bila dodjela svih mogućih nagrada na Niškom festivalu. I emitovan je film koji je za mene bio značajan, zbog koga sam ja i pozvan bio na taj Niški festival, a to je dokumentarni film o lutajućim srcima, o grupi Lutajuće srce. Pa što lepo, ja baš bih volio da pozovem Spomenku, jer ona je jedna od najljepših vokala, specifičnih onda, onog lepog vremena festivala i one lepe muzike. Jeste, bilo mi mnogo drago da sam ih ispuštovao, da sam se pojavio stvarno tamo i svi smo se zajedno poklonili publici tamo. I film je zaista naišao na jako lepe reakcije. Drago mi je da eto, da se grad Niš, mislim da su oni, ili ne znam već sad ko je finansirao, tako da se odužio na neki način grupi Lutajuće srce, za koje mnoge mlađe generacije ni ne znaju, jel? A u stvari je
to grupa koja je otvorila vrata svemu onome što je kasnije došlo iz Niša kad je rock i pop u pitanju, a to su veliki bendovi i jako puno dobrih muzičara. Tako da mi je drago da je na neki način taj dokumentarni film sad sigurno oteo od istorije priču o lutajućim srcima i o tom vremenu. Tako da mi je bilo drago da sam bio tamo. Nadam se da ćemo čuti sa ovog festivala još neke numere, to je Grigor Koprov, gospodin Koprov je poznati kompozitor i zabavni pop. Najpoznatiji kompozitor sigurno iz Makedonije, koji je napravio gotovo sve što je značajno u makedonskoj pop muzici. Toše Projeski je napravio karijeru koju je počeo sa Koprovom. Tako da ja mu zaista od srca želim sve najbolje i želim dugi. To je, mislim, 21. godina, 21. sezona već, kako se taj festival održava u Ohridu. Tako da, meni je bilo jako drago što sam ove godine učestvovao, ne samo zbog nagrade koju sam dobio, nego... Čućemo ovu pobedničku pesmu, to je normalno, to smo čuli, ja nadam se da ćemo dobiti još neke snimke, pa ćemo vrlo rado emitovati. Još smo zaboravili da kažemo da su na festivalu bili i Boni M čuvena, najpoznatija, u stvari oni su najpoznatija disko. Tako je. Zvuk 70-ih. Da, Boni M su bili gosti festivala i imali su svoj show tamo dok je trajalo glasanje u finalnoj večeri, jedno 45 minuta, i to je bilo zaista spektakularno. Ljudi su se baš obradovali, ali kako su koju pesmu izvodili, tako da ljudi se sećaju da svaka pesma je bila hit. Kao što su Beatles i Stones u jednom svoj vremenu i kod nas, tako su... Naravno, to je neka varijanta grupe Boni M koja je, znaš, sad diskutabilna, jel sad ja ne znam, znam da su neki članovi već više i nisu među živima, ali u svakom slučaju aktuelna, znači aktuelni sastav koji je trenutno na svetskoj turneji, oni stvarno sviraju, ono već su imali za sutra zakazane nastupe na drugim lokacijama, tako da vidim da, znači, ono baš sa radošću ih dočekaju svuda. Srle, ja želim ti sve najbolje, puno zdravlja i uspeha vidim, znaš, i lepo ćemo slušati ovo, inače, jedan mali zbir njegovih, ono što kažu, sočinjenije, i pravo možete slušati jedan zvuk prelepi 70. godine koji je stvarno neponovljiv. Srđan Marijanović, uživajte. Ko kaže da je ćirilica proterana iz balkanskih zemalja? Evo, ima je čak i na nadgrobnim spomenicima. Mladi gledaju stvar iz svog Googla. Knjaz Miloš nije dozvolio da ga opismene, jer je volao da drugima diktira. Javili su, stiže. Sadim bostan, sadim belu ružu, sadim belu ružu, aj sadim sveće. Pokaj se, pokaj se! Ovo je moj drug Ive Dalmatinac, a? Ti, jesam. Vaša soba je ova tu, a vaša tamo u dnu desno. Prijatno. E, pa zete zdravo i dobro se odmorite. Aj, zdravo.
Slušaj ovo. Veliko veće okružnog suda u Doboju osudilo je tribuna Bjelanovića na kaznu smrti streljanjem zbog svirepog ubistva Save i Stanoja Gligorića. Pošto je osuđen iz slabog zdravstvenog stanja, kazna mu je zamenjena sa 20 godina strogog zatvora. Tribun Bjelanović je ubio sekirom Savu i Stanoja Gligorića dok su igrali šah. Hoćemo li u bioskop? Pardon. Da mi razprišem odavde. Dosta mi je svega. To smo Ibro i ja, može? Može, ali sutra. Baš će ona jednog dana. Pa ti uvijek usjedeš tvar. Što obačeš taj kaput? Izgledaš ko ruski car. Hoćete na kurs pasa? Večeras govori jedan pukovnik. Jebote, pukovnik. Našao si da nam uveče nudiš pukovnik. U te gaće bi mogao da igraš tenis. A šta je to? Da te vidi plava, došla bi ti pravu krevet. Dakle, traže nešto bolje. Ale, pod jorganom bio i ti bio dobar. U mraku se možeš svakako predstavljati. Budal, ja o slanini, a ti o tarapu. Izvini, goste, nisam teo. Evo, videli ste neke lepe sekvence iz filmova, komedija jednog sjajnog i filmskog autora, reditelja, a isto tako i dobrog glumca koga se sećate iz istorije na onog našeg filma od 70-ih pa do danas, Milan Jelić. Milane, dobro mi došao. Milan Jelić, znate, od Buba Šintera pa Radno određeno vreme, Velika frka, Špijun na stiklama, još mnoge komedije vezuju se za ime ovog autora, neumornog. Uvijek nasmijan i uvijek pozitivan. Je li tako i sve što si uradio do sada? Tačno, to je u stvari smisao komedije da razonodi narod, ali i da ima jednu pozitivnu energiju koju i treba da ima autor koji to prenosi na svoj film, pa preko filmova na gledalce. Kaže, smeh je lek, to je stari, dobra navika. Kako, po tvojom mišljenju danas, imamo li sad dobrih nekih ovako komedija? Ili dobri komičara danas? Mi smo ubili komediju time što zna se da je komedija najteži žanr koji je teško raditi, ali kod nas je ona ubijena time što se smatra da je jedan inferiorni žanr, što nije istina. I onda je komedija izašla iz naših bioskopa i tek skoro se pojavljaju neki novi mladi autori sa smelošću da to rade i da ih publika ponovo prihvati i da ponovo budu blockbusteri i da ponovo pune sale. Tako da se... Možda i pomeneš u komisiju. Pa evo recimo Mali Budo i tako tih mladih autora. Mali Budo film, tako? Film Mali Budo, međutim nema ih mnogo, vrlo malo komedije. A to su koje možda izliš? Kad ih je malo... Pa evo, sad zadnjih godina to je recimo jedan film. Serije? Pa sve manje ima serija i budu u stvari serije koje nemaju neke veze. To u stvari oni počinju da prekopiravaju, u stvari da prave te po španskim, francuskim, engleskim serijama. Da, ove Pavićeve i to što su... To su evergreen komedije, to je kao reprize, međutim evo i njega ne angažuju, ali zato prave te po tim, kako se kažu, franšizama, prave te komedije sada koje su na našim televizijama. Čuo sam da se spremaš za jednu lepu pozorišnu predstavu koja je krenula, evo. Pa jeste, pozdravljena predstav, ali mnogo mi je važnije sada što pregovaram za jednu TV seriju, baš tako nešto kao urbani humor, kao su bili bolji ljudi, bolji život, sretni ljudi. Srećni ljudi, da. Srećni ljudi, uopšte te komedije koje su sad zapostavljene. Koliko imaš epizoda? Pa planirano već 26, međutim može da bude i više i to su se, da kažem, pod nadnicom upisali naši prijatelji Slovenci i oni će da prave pilot emisiju, a kod nas je bila na nekim televizijama i nisu imali osjećaj za to. Nisu imali osjećaj, tako. Znači, ti si to već počeo sa emitovanjem? Ne, nije, te treba da se snimi, ali... Aha.
jer je napravila konstrukcija i slovenačka jedna firma da daje kamere, montažu, platit će glumce. Aha, ovdje nisu imali sluhe, tako? Nisu imali sluhe i da napravi pilot epizodu. I sad je to krenulo, jel? To treba da krene uskoro. A treba uskoro? Treba da krene, ali to su teški pregori, ipak to su dve države, to su drugi. Onda treba da budu i tri države, da budu glumci iz Zagreba, Ljubljane iz Beograda, a da se sve radi u Sloveniji. A, pa to sad. Muke žive, jel? Muke žive. Šta će raditi? Možda će nekog Makedonca da... Pa ja bih vrlo rado nego ne znam ja tu novu garnituru makedonski. Pa šalim se, šalim se. Ne, nije, to je dobro. Te XU prostora je velika. Kako je bilo po ključu, tako je Miljan ispravio reprezentaciju. Znači mora bude i Hrvat, i Crnogorac, i Bosanac, i Slovenac, sve tako, op, napravi reprezentaciju da budu svi zadovoljni. I Vuk Siti, ovce na broju, kaže, reče Vuk i Jedučić Čobanina. Pa da, evo, i Lazar iz Toske sad igrao, recimo, u jednom hrvatskom filmu, dobio nagradu u Puli, Mira Karanović isto dobila tamo nagradu i pravi se te koprodukcije, što je vrlo značajno. Ali evo, možda nisi znao, ja mislim da si znao, pre nekoliko godina napravio prvi film u produkciji Ljubiše Samardića, bile Nataša i dobile Zlatnu arenu u Puli. Da, da. Srpski film, dobila je stvarno izvanredan film. Ljubiša je vrlo prvo popularan kao glumac, a drugo omiljen je kao... Ali govorim ovo Nataša, to je njegove produkcije. Kao reditelj, da, omiljen je kao reditelj. Jeste, sjajno je napravio se. I govorim, to što sad pričaju, evo sad počeli opet Partizani i Hrvati i Ustaše, mislim, toliko više tih Ustaše četnici. Hoće li jednom da se pomire, šta misliš? Pa hoće, nego da ispišam za Ljubišu, to su sve glumci koji su radili mnogo sa mnom i oni su svi postali reditelji, evo sad Nikola Kojo počinje da režira, a Ljubiša je, kad smo radili baš radno određeno vreme, nešto smo pričali oko nekog kadra i onda ja kažem, Ljubiša, vidim da ti hoćeš da ideš u režiju, ne, ja kažem, garantovno ti za par godina režiraš film. A kažem ti, Bato, ti vidim da ti nemaš, Bate Živojnić, kažem da ti nemaš ti ambicije. Kaže, Bato, nikad, on je održao reči. On je glumčina, da. On je održao reči i nije se bavio. Tako je, tako. Kako žive danas filmski reditelj? Pa stalno u nekom čekanju, da li će neko da se seti. A čekaj, ujutru moraš, kupiš leba. Pa dobro, to sad, uvek to bude, to nikad ne može da u našoj zemlji. Imaš nekakav penziju da si dobio? Ne, nisam tražio. Ništa? Nisam teo da tražim jer je to se dodeljilo isto po ključevima i tako da nisam teo da budem u tom problemu. Da. Boga mi svaka ti čas. Ja znam i po sebi, ja sam isto slobodni tako strelac, ali danas je sve teže. Pa dobro, mora čovjek da radi mnogo stvari. Evo, recimo, radim i predstave i spotove, tako da se... Svašta da radiš. Da, da. Svašta da radiš, da bi preživeo. Pa da. Milane, ja da sad pređemo na pozorište, što si rekao da je Jagodina, hoćeš da napriš jedan centar pozorišni, ali za pozorišnu predstavu, koju sad radiš? Pa evo, nešto sad treba da radim za jednog Nušića. Priča se zove, po priči, Slon, Elefant, i tu Predrag Pežić je napravio tekst. A pomažem jednu divnu ekipu mladih ljudi, a to je čokolada i podsjeti me. Da li seks ili tako nešto? Da, da, balkanski seks igrada. Balkanski seks igrada. Čipka i čokolada, da. I to je smejurija? To je, da, to je jedna lepa komedija. Znači, gdje se ovdje prikazuju na akademiji, koliko ja znam? Biće, verovatno, na Čukarici, biće dosta gostovanja jer veliko interesovanje je bilo. U to ime, Milane, živjeli. Hvala. Svako dobro. Milane Jelić, znači, pravi reditelj, ekspert za humor, sve. Živjeli. Živjeli. Misija Pocijanje zvezda, puno pozitivne energije ovdje, restoran Malo Korso. Džab džabe, alomobilni. Uplati minimum 200 dinara i do kraja godine pričaj i šalji poruke za 0 dinara sa alomobilni korisnicima.
Novi broj nedeljnika Afera u prodaji. Afera, najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Putopis, reportaža, topla ljudska priča, veliki događaji, malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvaliteta i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Nam predstavlja nova izdanja. Dragan Krstić Krle, Laste Vrbanje, Krajiška grupa Manjača, Gavro, Goci Band. Poručite na telefon 011 3160 437. Pronađi, memoriši i ne menjaj. 89,4 MHz FM stereo. Bum bum radio. Mogu vas povesti. Ko ja din? Milo mi. Zašto dozvoljavaš da nas ovu vozi? Ko zna gdje će da nas odvede? Ženo, ti pozadi. Pazite, mi idemo kući. Volim? Ne, ne. Poželi. A odakle vi znate gde mi stanujemo?
Viđao sam vas. Bolje da izađemo. Ne volim takve. Ko zna šta sve može da ispadne. Tako je bilo i sa mojom mamom. Pa smo je onda vodili u banju Brućicu. Ovaj se ostrvio na mene. Ko? On. To su manijaci. Ti što idu sa starim ženama. Bolje da izađemo. Kako je, gospođa? Već smo stigli. Tu stanite. Oh. Čarnić, bilo mi je drago. A gdje je gospođa zaposlena? Mogu je nekad povesti na posao ako žuri. Ako sam zbunjena, druže generalni. A ne, ne, ja za vas nisam drug generalni, nego samo Božur, drugarice, na cise zemlji. Dobrodošli u naš kolektiv, na cisa. Znate da se slavite? Znate da se čini? Kakav komad želite? Vaša lipa. Direktor ima problema, sestra moja, znaš? On je sad radila sebi vikendica, a sad pojavila se vlaga, znaš? A to nije malo, sestra moja, znaš? To je 18 dužnih metara, to je prava potop, znaš? Narcisica, pa pomogu! Kako ste to obučili? Pa ovo je moje radno delo, ja sam čistačica. Vi čistačica? Zanimljiva posao, druže generalna direktor. Ja 20 godina to radim. Mnogo je ovaj stis. Pa šta? Kad bi bar teo da istisne iz naše kuće. Ima li on stan, ha? Nema. Seko, idemo. Sad kad je najljepše. Razumir, što ti navajaju da istisne? To je poštena ženska, to je moja sestra. Nisam, ona mene stiska. Čeko. Ajde, rado mi samo vidjeti kome ćeš uvaliti, stani. Bez kamera ne dolazi u obzir. Možda li bude sestra 100 puta, ne, ne i ne. Ne budi grub za Čeko. Neka nađe preko ovoga sa nekom useljivom. Ti će ti voliti, ti neći voliti. 38 godina imaš, živiš u tuđem stanu. Dragica Nikolić je na otvaranju olimpijskih igara u Brazilu nosila najnoviju kolekciju, Dolce Copacabana. Sljedeći projekat protiv gradskih vlasti u Beogradu bit će organizovan pod sloganom Ne davimo supruge. Ako se uspostavi da je Mali plagirao doktorat, organizovao rušenje u Sava Mali i da je tukao ženu, proći će kao Bata Gašić. Yeah.
Lana Toković, novi album PGP RTS se vraća. Lano, dobro mi došla. Prijatelj, da, stari prijatelj emisije. Ono stari, shvatite kao stari prijatelj, a daleko smo mi od starosti, ili tako? Ana, kakav je ono mini roman? Pa evo, ja sam rešila, pošto više kad smo mi bili mali, volili smo da čitamo ploče, jel tako? Ono, smo gledali danima, nedeljama, šta gde piše, ja sam dobila od PGP-a, jel, tu mogućnost da... Ja sam engleski govorio, naučio preko napravimo, ploča. Tako je, da napravimo jednu 28 strana, slika tekstova, ko je radio, šta je radio, znači ima 8 novih pesama i 15 kompilacije grupe Lana i Aldo. S tim što se sada grupa ne zove više Lana i Aldo, nego samo Lana po odluci članova benda, tako da, eto, posle 15 godina, nadam se za one koji se ne raduju da će se nervirati, a za one koji se raduju da će od srca voleti da čuju. Pa, ja mi samo budala se nervira, pametan čovjek koji voli dobru kvalitetnu muziku i koji voli dobru muziku, nije bitno da li je to narodna, da li je jazz, da li je rock, taj samo može da se obraduje. Za sve uši ima izbor, samo ne razumijem zašto uvijek ljudi kojima to nije izbor slušaju ono što im nije izbor da bi mogli da komentarišu. A, to uglavnom, pa mi uglavnom se... Vrlo zanimljivo. Jay-a kad su pitali u kojoj partiji on 90-ti kaže, brate, GSP, pa kako, šta je GSP? Brate, gledaj svoje posla. Da, da. A kod nas ovih, svako se bavi tuđim poslom uglavnom, a ne svojim. S tobom ostaje, još jedna noć će se predaje. Uzimam sve, uzimam sve, uzimam sve. Imala sam vrlo zanimljiv slučaj pre neki dan na ovim društvenim mrežama, pošto ja stvarno to pratim jer moram, takav je posao. Komentar nekog gospodina, čoveka, ne znam, nija psihopata, ludaka, kako god, koji naravno ima skriveno ime i dosta me to potreslo i koji je opisivao ceo moj život u 30 godina. Ja sam se prepala na temu, mislim, da on mene prati tako 30 godina, da ja treba njemu sve to da prepustim. I onda sam shvatila da u principu prate ljudi ono što ih nervira da bi imali o čemu da pričaju, ali da samo uživaju ono što vole da slušaju, onda bi vjerojatno sve bio mnogo cvetniji i lepši. A svojim poslom se ne bavi? Nikako, nikako, da, pogotovo. Hoće li napraviti promociju? Promociju spremamo za septembar. Htela sam krajem maja, ali nisam mogla da stignem. Hoću da napravim slično kao što je bio Hajaca, puno gostiju, puno dueta, da baš onako potpišem jedno vreme koje, koliko vidim, nije niko stigao da ponovi taj Hajat kakav je bio. Jer u muzici je jako dobro ako imate puno prijatelja i ako poštuju svi vaš rad, jer se vi u njihov ne mešate, tako da mislim da će biti jako, jako fascinantna promocija. Dobro, i ne treba da je glamurozno, znaš da je dobra muzika. Treba da bude malo i glamurozno, da se malo za, to je kad je sinfo pop muzika u pitanju koju ja plasiram, treba da bude baš onako impozantno i baš da bude za pamćenje. Boga mi, red je stvarno, ja ne znam, ostalo je još nekoliko, ostalo je, kaže, posljednjih Mohikanaca rock'n'rolla. Ti si tu zajedno sa, dobro, neprevaziđenim. Ali baš sam dugo bila pauzirala. Su neprevaziđeni, po veku trajanju, grupa, čorba, tu si ti, malo, hihi piloti. Da. Toliko je retko, kaže, rock'n'roll nije umro, kako ni ja uopšte ne čujem ništa kvalitetno da čujem. Pa odustaju ljudi, odustaju zbog te hiperprodukcije, odustaju zbog nekih čudnih ljudi koji su počeli da se bave komponovanjem i samim tim. Neka muzika da je psovki,
Ne znam šta je to, kakak, ko je to? Pa to je neki bunt, valjda. Koje su to grupe, ja nemam pojma. Dokle god budu jedni drugi imitirali, dokle god budu se jedni drugima rugali, dotle će za nas uvijek biti mjesto da odmorimo malo ljude, da im ulepšamo život. Pa jeste, to ja kažem, kad se sad vidimo ovi neki novi klinici, hvala Bogu, već primećujem da su počeli ovo, valjda, po tim klubovima, dok se ne otrezne i onda počnu sve, sve čujem stare pesme, traže, staru muziku, 70-80. Pa dobro, to je verovatno zahvaljujući roditeljima koji nekako baš se trude da im očuvaju dobar ukus. Svega, a nažalost, dobro je da ima na YouTube-u sve možda nađeš i tako sad ti klinci, oni čeprkaju i ukapirali su da nema tog zvuka. Sad je malo i trend da se sluša stara muzika, tako da u principu muzika nema. Nema nove, ja bih volao da čuo nešto novo. Ja sam posljedno čuo strašno peo, ja mislim da ti sloviš Adele. Kako da ne, kako da ne. E, ništa, hvala Bogu rekao. Ali to je velika grupa ljudi koji radi za nje i ona je po ovde. Ona peva, je. Ovde ipak malo neki čudni ljudi odlučuju šta je hit i sto puta sam rekao. A ne bi bilo ta Adele da ona ne peva, ona peva, stvarno genijal. Da, pa vrhunski. A i toliko je ima. Pa mislim, mora ti izaći glas. Pa para je. Pa čak. Pa sigurno. Osjećam tako, bez osjećam, tu odrednu nemoć kad te ugleda. Tu želim da ti prižem, da te poljubim, a sprečava me jako kad pomislim da znam. Hajde, opusti se, koga daju moje očima, hajde, opusti se. Samo sada, kada sam tu, moj misli nisu, nikad, nikad u snu, moje oči žele, uvek kad si tu i da osjetiš da želim sebe da ti dam. Evo kad nikom mi nismo znali, tek sad, kad čujem kakav je bio Michael Jackson, muka mi je dopala. Ja sam plakala kao da mi je rod najrođeniji. I dopala mi se kako je to radio, to je dobra muzika. Odlično. I to ta megalomanska, puno pratećih, puno igre, puno sveta, ali nije dovoljno stati na binu i biti božanstven. To ljudi ne shvataju. Ogroman rad, da bi uopšte to trajalo zauvek. Tek sad kad čujem ko je bio i šta je, onda mi muka vata. Onda verujem da to toliko ide, ali dobro. A, pete godine. Kako ti izdržavaš? Pa, okružena sam dobrim ljudima, stvarno, okružena sam, jako su mi dobri prijatelji u bendu, baš hoću i da ih najavim, evo gledam sliku da ne zaboravim, znači Maroni, moj kolega koji je već 30 godina uz mene, koji ima i svoj studio i svoj bend, je gitarista, Konstantina svira klavijature koja mi je i kuma i prijatelji, svirala je nekada u prvoj postavci samo grupe Aldo, Patricija je novitet u našoj grupi, ona svira simfonijske timpane, kao polutimpane, imamo Dejana Paksa koji je trubač i Anu Basiskinju i mi smo, i svi su studijski radnici, svi su dobri muzičari i prosto kad bilo kako samopoznanje da padne, mi se dižemo međusobno i jako je dobro da se svi radujemo. Konačno, zahvaljujući njima sam se smilovala da izdavala. Ostala si verna PGP u RTS-u gde si dete te kuće. Jeste, mada nisam baš nešto, pravo da vam kažem, fascinirana kako se to malo i odvojilo što se tiče i marketinga i svega. Interesantno, izdete u roku 3 mjeseca, 4 je. I tvoj brat, inače, Aca, ko ne zna, Saša Toković, Vič One, to je heavy metal band, Saša Toković je si basista i duhovni vođa je rođeni brat Lane Toković, to je jedan od retkih parova koji radi baš onako. Da, i čudno baš da smo svi posle toliko godine izdali iste godine. Ali Dragan Toković govore njegove delo velike. Ne, uopšte ja koliko mislim taj Toković, tačno da se udam za Brad Pitta, mislim da ne bi promenila prezime. Koliko volim ovo svoje. Zašto, pa zašto bi, ja kažem, sad kad se vrte te pesme, sad ja mislim da će tek sad, da će i početi da oni pravi honorari od emitovanja, što je ono pravo. E, valjda. Kad dođe Evropa ovde i vrlo skoro će, svaki urednik će morati da popisuje šta se emitova i ne može više da bude svaki podom da ima radio stanicu, vrti kome hoće. Da. Pa mislim i to je tema vrlo škakljiva za oni koji stvarno rade. PGP, nadam se da će se vrati na ono mjesto kad je bio ubedljivo prvi. Ja bih volao. Ne znam, zašto je on uništen, zbog čega? Ne znam, jednostavno ne znam. Verovatno ima toga da... Velika televizija, mislim, ne isključuje krivac tu. Pa verovatno, da. U to vreme nisi ti pevačic otišli, nema da sede, ostali bi... Pa ne, nema emisija više muzičkih, nema ničega. Ima dva programa, bok te... Tri i digitalni, pa da volim. Nigde muzička emisija osim klasike. Sad ovo, sad su počele neke zanimljive emisije, ali to je mahom za talente mlade. Ali nema onih starih dobrih emisija gde je mogo da se bukvalno diktira i standard i ukus publike.
Može svako da ima svoju emisiju svega što se izdalo. Pa dobro, ja sam sad ovo ovako obavila, pa vidjet ćemo šta će biti sljedeće godine. Ne, dobro, sad ćemo, to su novi, onda su se podsjetili, ovi novi su čuli ovako mali presek. Možda bi tada ova planeta bila planeta ljubavi. Možda bi tada ova planeta bila planeta ljubavi. Sigurno bi tada ova planeta bila planeta ljubavi. Čućemo da je jedan novi spot. Pa ja sam napravila baš taj presek od 812. do 2045. za one koji su zaboravili, da se vidi da se stvarno puno radilo, puno putovalo, puno show programa, puno festivala i prosto tada je bilo jako, jako i naporno, ali i lepo baviti se muzikom. Puno konkurencije, na kraju krajeva zdrave, gde vi tada navijate za vaše konkurenta zato što je odličan pevač i odlična je pesma. Sada malo to sve ide nekako lažno. Mislim, lažna je strada, pa samim tim su lažni i uspesi. Pa da. To je to. Sad ćemo čuti, a ja u to ime nazdravimo. Lana, želim ti puno uspeha. Hvala puno. Puno uspeha i da se vidimo sljedeće gostovanje, da pričamo o uspehu ovog albuma. Ja se nadam. I nove pesme, od septembra, čujemo, nove spotova. Ali ja, ipak ti si najjača. Uživo ovo, spotovi su odeto tako, ali uživo. Pa i tvoja emisija Pod sjajem zvezda, pa traje ja. Koliko i ja, tako da 700 je bilo prošle nedelje. Jel' tako? Da. E pa čestito. Hvala ti. Sad smo u novom početku, rekao. I treba. Lana, uživajte za prave one rokere. Zaigrate, zapevajte i možete uz ovu pesmu da poljubite ono koga volite. It's hot!
Globalizacija je kada bogojavljensku vodicu sipaš u flašu Coca-Cola. Kakve beobaveštajne službe? U Srbiji se koristi komšijska kafa. Omiljena izreka Jorgovanke Tabaković glasi: ko više ima, više mu se i hoće. Za razliku od drugih, poltroni su uvek uz prve. Bilo je još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda, sjajni restoran nacionalne kuhinje Malo Korzo kod gazda Toma Ivanovića. Nadam se da je bilo lepo. Sutra je novi dan, volite se ljudi, svako dobro i u zdravlje se gledali. Još jedna pesma za kraj i ćao, nemo više. Jačinstvo od sudbine mogu samo da nas mrze oni što nas ne vole. Nastaviti neće za kuliste, moja zvezdo sreće, da nas niko nastaviti neće, nastaviti neće.